5 šlepera opreme za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda na Zlatiboru pristiglo je u magacine jedinstva u Užicu. Do kraja meseca očekuje se dolazak još 3 šlepera sa opremom, što će, po rečima direktora javnokomunalnog preduzeća Vodovod Zlatibor Rada Jovanovića, predstavljati 90% potrebne opreme, čija montaža će trajati tokom zime. Puštanje postrojenja u probni rad očekuje se na proleće. U tom periodu vidjet će se da li ima možda nekih poteškoća u radu, nekih potreba za nekim izmenama i bit će to period kada će se i zaposleni JKP Vodovod Zlatibor obučiti za rad na postrojenju. Nakon tog perioda, a po overi stručnog nadzora, preuzet ćemo postrojenje od strane izvođača i onda će raditi u okviru javnog komunalnog preduzeća Vodovod Zlatibor. Oprema za postrojenje pristigla je iz Slovenije, a proizvedena je kod renomiranih proizvođača iz Nemačke, Austrije i Švajcarske. Biće ovo postrojenje za primjer u celom regionu. Ovo je jedan od prvih poslova firme Hydro Engineering iz Slovenije, koja zajedno sa jedinstvom iz Užica i Beohidrom iz Beograda nastupa zajedno na ovom projektu i praktično će biti jedno reprezentativno postrojenje za sve njihove buduće projekte u Srbiji. Postrojenje će ispunjavati sve evropske standarde, a realizacijom ovog projekta Čajetina će postati jedna od prvih ekoloških opština u Srbiji. Dakle, bit će dosta čistija voda nego što trenutno podrazumevaju naše zakone. Mislim da će uskoro taj evropski standard biti prosto nametnut Srbiji. Mi smo to predupredili, pa će dakle, vode koje budu ispuštene sa postrojenja u recipijent Obudevicu biti znatno bolje kvaliteta nego što bi trebalo inače po našim zakonima. Ovaj ekološki poduhvat vredan je 4,5 miliona evra. Slovenačka vlada izdvojila je 1,5 miliona evra, a ostatak sredstava u iznosu od 3 miliona evra obezbeđen je iz budžeta opštine. Postrojenje će biti pušteno u rad početkom leta i predato na upravljanje javnokomunalnom preduzeću Vodovod Zlatibor.